Evo, danas je 3. festival Just for Laugh Comedy Festival. Jebi ga. Sve isti set up. Yes. To je to. Kažu petak, subota, nedelja, ima spisak. Komičari zadnji izlaze u 9 uveče. Sad u kadru imam dva šešira, jednu Rusiju, Kinu i, kako se zove, Radovan Damjanović. Канал Балканская Оштрица. Како сам я знал о тим карактерима, кои су дошли, побегли од Милошевича и дошли у Канаду? Па сваки година сам ишел у Београд, ишел. И ваши приятели, рођаци, ми причали о вама, је. Кад сте отишли и дошли у Торонто, они су причали о вама. И онда једног по једно, кад вас видим, и сад ми је жао што сам се дружио с вашим женама, је. Мучно сам то радио, али нека жртва, жртва мора да падне. И све смо то знали. И шта? Лична кривица. Ево и сада све што знате. И шта? Nemate peć na ugalji drva, knjige, scenarija, e-mailove, facebookove, Smederevac pali to sve. Staviš glavu u lonac, zapališ Smederevac i ja ne znam... Šta će da vam se desi ako slučajno vi priznate ženi da je nikad niste varali, jebate? O, nekome špijunira, nisam ju vatio, kroz samo senka se pojavi na vratima, moja cimerka brine da nisam poludeo danas. Eto, druže komadante, hvala. Držim telefon u levoj ruci i levim palcem klok, klok, šta je ovo? Klok, klok. Organizujem civilnu zaštitu u senior building in Toronto. Trebaju mi medicinske sestre, programeri, da znaju srpski. Šta je sad ovo? Šta je sad ovo? Eto. Od svih tih slika tamo,
Ovo je autofokus. Ok, ajde. Idem, sve su ovo pobrkali, idem, zapalim jednu, imam kafu tamo, imam grožđe.